Najbolji rukomet i dalje dolazi odavde. Balkan Handball, 15 godina. Pekar u šapcu posle 6 godina. Jao, ne znam, još sam. Ali svaka čast momcima, momci su to zaslužili. Borili su od prvog minuta. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem na svemu. Oni su pobednici. Hvala. Reci mi, vratio si se u Šabac i stigo je Pekar. Pa jeste, vratio sam se. Ne znam, presrećan sam. Eto, došao sad taj Pekar. Možda sad ostanem do kraja. Hvala ti. Hvala te.